Moje ime je Đorđe David, evo došao sam na ovu stolicu kao pred sud, da vidim šta ste to googlali o meni, nadam se da niste bili mnogo, mnogo loši. I naravno, nemojte da zaboravite da kliknete subscribe na Mondo kanal. Da vidimo prva tračica, generacija 5. Generacija 5 je jedan jako dobar bend u kome komponuju i sviraju jako dobri ljudi. To je deo neke moje lične karte. Zahvaljujući generaciji 5 naučio sve najbolje i najlošije kad je rock and roll u pitanju i napravio to ime koje vam sada dosađuje, Đorđe i David. Zvezde Granda. Ja sam bio najveći oponent Zvezdi Granda u jednom trenutku, jer sam smatrao da je to mašinerija koja radi protiv muzike. Međutim, ja evoluiram kao što su evoluirali i oni. Oni na jako kulturan način udare šamar. Na to što si o njima govorio loše, oni su ti prostrli crveni tepih, najavili te pompezno kao da si najbolji, najlepši, najjači, najvau. I onda uđeš unutra kao mali miš, oni te svi sa osmehom ovako pogledaju. Sećam se tog prvog ulaska tamo i bila je varijanta poštovanje kolega, kako ste, izvolite, jeste za kafu, hoćete nešto da popijete. Samo da kažem, možda najrokerski album u svom životu izdaću, a za koga drugog nego za Grand produkciju. Idemo dalje. Jelena Krleuša. Jelena Krleuša je neko koga sam vrlo vređao i sad mi je kao roditelju jako teško zbog toga. Teško mi je sa samim sobom, zašto ona sedi sa moje desne strane, jer mislim da tu nisam bio vitez. A Jelena je neko ko je možda najviše i najbolje napravio taj neki prvi kontakt sa mnom i prihvatila me, što se kaže, na keca. Postoje raznorazni komentari da joj ja virim iz njenog divnog gluteusa non-stop, ali je neverovatno da u 90% stvari, kada su u pitanju kandidati ili situacije u toku snimanja te emisije, nam se poklapaju. 90% mišljenja nam se poklapa. Mogu da vam kažem da je to jedna izuzetno smirena, izuzetno pametna osoba, zaista drugar. Međutim, kad se upali kamera, kao da poludi. Ima 2,2 miliona pratilaca na Instagramu i realno jeste zvezda, nemojte da se zajebavamo. Đorđe David voli sarmu i rusku salatu. Da, ako su sarme kao pesnica ove veličine, ja mogu da ih pojedem 8 komada onako izvezanja sa hlebom. Svaka žena može da me kupi sa dobrim sarmama, odmah da vam kažem. Za marketinšku kampanju napravite mi lonac sarmi, dobili ste me, ne morate uopšte da vadite pare itd. Isto važi i za rusku salatu. To bi bilo to, očekivao sam da ćete da budete malo žešći, ali okej, ovo je tek prvi put s vama na jutrenju. Nadam se da se vidimo ponovo. Pratite Mondo, naravno imat ćete šta da vidite i ostanite uz ovaj kanal.